Neću mani. Daj meni neku sladkoletu. Nemam više. Možemo li im damo travicu? Ja ću raditi Šta li je? Ona popravio gledala tu te šarkarepu. Pa priđemo, šta je bilo? Boga mi nešto je ljut tako. Nemamo da mu damo šargarepicu. Šta ćemo da mu damo da jede? Šta je to? Trava? Idi tamo, daj mu i ti. Pazi, jaki kaka dole. Andrej. Mama, je ovako? Može da je. Jeste, otvoriš dlan. Ali ispod. duva vetar, ne možeš. Ne, Anči, da. mazite ga, ne moraš ga hraniti. Neki hoćemo. Jel ono ona kozica što te ujela, Anči? Vidi, pogledaj dobro, da li je to ta, da je snimim. Ne. Si sigurna? A gdje je ona prase, Anči, a? Ne. Ne znaš. Šta me liže konj? Ja. Tak, izvini, ali na farmi si. Ne znam šta očekuješ. Mama, gdje je Mama. Mama. Evo i mama. Druga Andrej, on se sprijateljuje sa psom sa farme. Jel ga to hraniš, ljubavi? On je ko beba, vidi kako se igra sa tobom, kakav je lep. Doba, šta bi? On voli šargarepicu. Vidite da djeca vole životinjice, sve vitamine koje vi jedete. I šargarepu, i zelenu salatu, i jabuke, a? Ja obožavam jabuke. Jel da? I Taša, a ti, Anči, Šta? da li voliš jabuke? Da. Jo, meni najljubše jabuke. Ne volim najljubše jabuke. Da, ja sve volim jabuke. I kolike zube ima on. Da te bolje pojede. Ne, kolike su uši. Aha, A gle kolike su uši. da vidim. Oni imaju, Kako znaš? ona ima velike lepe uše. Nemoj da je udaraš u kšice, mazi je. Dođi da pogledaš ti. Tamo se čula neka guda. Ajde vidimo ptičica. Imaju i druge, Ona se čula. Ko? imaju i druge vrste. Ovo je papagaj. Ara, ja mislim da je to ta vrsta. Što vidiš, imaju lepi fazan. Ovo je fazan. Čekaj da ga nekako snimimo. Jedna kokoška, fazani. Kako kaže čerka? Ne sviđaju ti se taki? Ali jela si ih, nisu bile ukusne. Da, bile su ukusne, ali ružne su. Ne sviđaju ti se. Ajmo vidimo što ima tamo, gdje su nam pauna. Joj, zeke su nam prešle. Vidi ovaj mali debeli kakvi. Mogli bi mi da isto skupimo mama zeku. Zeku da imamo, a? Da. A vidi ga ovaj je skroz lud. Mislim da mu je mali kales. A? Pojela se, a ovo dvoje? I oni su slatki. Ćao, Niko. I za kraj pauza. Vidi kako je lep paun.
Ne znam što mu se desilo sa repom. Vjerovatno mu je otpao na njegov lep i krasan rep. Odčupali smo. Sada više nije lep. Gdje nam je paunica? Paunica je skroz siva. Eno je tam gore. Da, jedno je gore i ova dole. Ovaj paun ima dve ženke, a? Da nije malo pretjerao. Ima dve djevojke. Šta mislite? Malo je pretjerao. Rekla bi da je ova starija. Ta, jel? A voli starije djevojke, jel? Stariju, koja nije lud. Patkica. A može s njim? Prava jaje. Vidi, čuj, kako ukuća, kako će. Zvuke čudno ispušta. Šta je to roze, kukuruz? Da, to je kočanka takozvana, odnosno to ostane, to je klip od kukuruza. Pa kad se skine kukuruz sa tog klipa, to tako izgleda. Šta je bilo, mače? Šta su na žici? Ovo je drveto. Kako ta unica došla gore? Lepo. Ćao, pa unice. Ćao, Paule, ti si lijepi, mnogo. Jesu vam gude tu negdje? Mama kuća. O, kuca čuvar. Nešto je tužno. Žađu tašam. Idite vozite traktor, ajde. Anastasija i Janči, istraživači na licu mesta. Šta nam prenosite? Šta to vidite? Ovdje se pravi rakija, čoveče. Moonshine. Vidiš ove kazane? Taki. Ne znam da li smemo ovdje da bude. Tu se pravi rakica. Beži od taki, dođi vamo. Ajmo vamo. Nema ovdje ništa. Sve životinje su nam napred. Išli smo malo. Opet nas snimaš? Snimam, da. Što ćemo ovo sve zatvoriti? Možemo li da ih izbiti? Pa ne mogu, zato što će onda da pobegnu. On neće nam živjeti. A? One mladi su od prošle godine bile nam super, jel da? Mace od prošle godine. Da. Da. A ovo su ovogodišnje mace, tako i one se non stop rađaju. Koja vam se ptica najviše sviđa? Ne, za sve su mi lepe. Vidite, nam se sviđa ova naranđa, to je mnogo lepa. Koja naranđasta? Mene A, ovaj naranđa. fazan, jeste. Šta ima kosu? Onaj tam. Aha, kanarinci. Dobro. Mama onda. Šećera, idem njega tamo. Kiseli kupus. Šećera, mate, mogu li Andrej? Hoćeš da podijelimo, da idemo da damo konjima, tašo šećer hoće Taki idi daj konjima, da, oni hoće, ali imate samo jedan. Dođi vamo, Taške. Dođi ovdje. Daj da vidim kako. Bravo. Dala si mu, bravo.